ovo nije narodni šešir, ovo je običan šešir koji može, recimo, evo, kada ga stavi čovjek na glavu, može te stavi jednog intelektualca, može seljaka, može ciganina, pa na neki način može i to i neka carovi su njemu, ja ne znam, vidim dva konca ovdje, stavi će nam se majstor na glavu i šešir, jer sa njim bolji priča, budite udareni, da nam priča nekoliko romanskih viceva. Ajde, majstore. Kao tate mrtva kako uđučiš na dragu civilna sa ubići snegu. Ušao ciganin jedne dvorište u brašni izađe iz šlivnika i primijeti da mi sneg da se sam naduo, trpo šljive i gaće i medra i... Razumiješ, počeo šljive kao šljive mu ispade. Kad vidio da mi sve razumiješ da mi ispade šljive za njim, ovaj civilni počne da beži i uz jedno veliko brdo izvadi revolver, da mi sani kaže stani sigura će tu sam. Civilni se okrene. Pa to ti ne stane, tebi niko ne voli majku civilni. Ja sad moram da ispričam Ajkarovo pričam, da ispričam još jedan, ovo nije nic. Stigo sam ja u Smedrevu kod mene i otišao cigansku malu i sada mi moji cigani me videli. Nije kak si došao u Sarajevo? Gotovo. Evo sad rekao malo predu. Čuje mi rezina? Rekao malo. Vidite briga, živiš kao car, nego da se truda sve, vidite briga. Pa rekao, eto šta ću? Lepo mi je tamo. Nije kaže, što nas ne vodi dat, nije među špet, vuču mi sa spet, samo sa Sarajevci nije špet vuči. A kaže, ne za ti vi note. Pa samo moće treba da sviraš motkalo, pa ti nisi da motkalo da sviraš, nego te Sarajevci naučili, a tata da svirao mi, i po zvuk treba sviraš i ti, samo motke sviraš. Pa rekao, eto, ja bi vam napisao neki aranžman, da svirate kad ne znate note. Pa kad slušaj, nemoj da se ti žiti sad nas, kad ti udari oni žuti kartoni i crvini, ima da se vrniš kod nas da sviramo sva svabe, ali vidi ga što ti te primimo više. Ja sad još da ispričam za nekog Nikolu, mi prvi kupio televizor u Smedrevu od naše cigana i kad sam imao došao da se poznajem sa njim, drugi Gega, koji da je tužio sup, kaže mi, nada ovaj zubatio kupio televizor bio. Rekao je, čuješ? Pa pitam ti na koju za nas i tiga, ja sam ga tužio u supu, a su mi se ta glasa otvorila, mi smijete da ta radi ništa više, kaže, pa i gledao fajka. Ne mogu ga kažu, to ti više da nas istere napoj. Ono da sudio da prekša i kaže, ne sam znao zato i sam mora prvi vrata, već mi se idem iz ovdje. Šta sad je sličan još? Ona je iz Banjica, kada je zvonio u 2 sata noću. Jedan moj iz Osipanice, znate Osipanice, ako smo igrali. Ja svirao sam sa onim godinama, sam svirao za vreme okupacije, onako još, kad sam bio manji. I on čuo da sam ja u Sarajevu, da živim sve i ono sad došao kod mene, imam jedan fajn zajednicu. Imam gospod imam 2 sobe, a imam sobe u kuhinji. Kad neko pola 3 zvoni, ja sad otvorim vrata. Kad imam njega, on uzeo frak, onaj dirigentski frak, kaput, i neke žute pantalone, i neke trening kao biski šešid neko. Kad steo ide zvuk polaže, da misli kako sam neka radio. Frak onaj da mi dirigente što te vidio. I ja otvorio vrata, kao on kaže, ja sam tu tak, te ručite da pobegnu se meni. Kad ja pogledam taj Mandović Osipanic. Rekao, kad si ti došao? Ma, sad sam kada došao. Kako si? Nije kamino, ni kovce, kada dotrivim, pa ja. Ja vidim, on smrdi sve na onim šalcima, tamo nekim... Dobro, ajde uđem, pa sad ti ne mrtvo ti, sad ako ti on tako neko, ti za meni nisi bio neko, tu zbirali u plavne. Kad te pa i sasa. Ja kažem neko tišine od naš ovdje. Pa sad, nema da se čuje. Ja, sad vidim da li se već šta ćeš, to je svim lapše, on sve više dalje će prebudim i sve. Vidim, i šta si rekao ti došao? Pa da validi, da validi. Znam li kopčem šta je valida. On za valida nekom bio ovdje u Bosni, znaš, 45. na
kažem, veliku suko, taj frak, rekao, vidi da dugačke rukave, tamo za vreme frako, znaš kada vremeći rukavu, ono bela pesma, no. Rekao, kako te vreme cipli radi s mojom stilu? Rekao, što je da misli skrata? Ma, džit mi bi, kaže, ma, džit mi bi, kaže, ma, džit mi bi, kaže, ma, džit mi bi.